Dobroveče, poštovani gledalci, vi gledate emisiju Komentar, moje ime je Tina Milanović i večeras ću o aktuelnim dešavanjima pričati sa gospodinom Vladimirom Orlićem, zamenikom šefa poslaničke grupe Srpske napredne stranke u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje našao i dobroveče svim gledalcima. Evo, za početak samo da vam se zahvalim što ste došli. Znam da ste u gužvi i da ste aktivni. Evo, pratimo svaki dan ove šta se dešava. I ono što je negde najaktuelnija tema ovih dana, ne možemo da ne pomenemo, jeste ta priča o Kosovu i o toj situaciji koja bi trebalo uskoro da se razreši. Evo i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao da ova godina neće biti laka, naravno sa posebnim akcentom na Kosovo, na to se i mislilo, i da se čeka da se taj čvor, kako je rekao, reši. A kako kaže, da li to možemo, to ćemo tek videti, nadam se, ovih dana. Pa evo, šta vi mislite o celoj toj priči, pa malo prokomentarišemo. Pre svega ja vama da zahvalim na pozivu. Kada je reč o pitanju Kosova i Metohije, naravno da to nije laka tema, odnosno, da budem precizan do kraja, nije laka za one koji žele da se tom temom bave na način da zaista traže rešenje. Dakle, da se ne oslanjaju na već naveliko poznate, ali sve redom prazne, izlizane floskule, u stvari otaljavajući i trudeći se da se ne angažuju ni najmanje suštinski, već da to prepuste na rešavanje nekom drugom koji će možda jednog dana nekada doći. Dakle, oni koji ne žele da se prave da taj problem ne postoji, oni koji se ne kriju iza potpuno besmislenih fraza poput zamrznuti konflikt, jer taj konflikt nije zamrznut, ono što ne podrazumeva akciju sa naše strane, to direktno predstavlja samo pravljenje dugotrajne štete po našu zajednicu na teritoriji autonomne pokrajine, to se u ostalom i videlo prethodnih godina. Onaj ko hoće da potraži rešenje, a Aleksandar Vučić definitivno ima i državničke hrabrosti i mudrosti da se tim bavi, a pre svega svesti da je pogrešno ostavljati to za druga vremena, jer vreme u ovom slučaju apsolutno ne radi za srpski narod, onda to mora da bude teško. I mi smo ovih dana videli da sve ono na što se sumnjalo, što se znalo, danas može i da se čuje otvoreno. Dakle, mi kada pričamo o Kosovu i Metohiji, mi nemamo za sagovornike samo ljude koji predstavljaju privremene institucije lokalne samouprave u Prištini. Mi danas zapravo razgovaramo sa najvećim i najmoćnijim svetskim silama. Jer ne samo da su oni tvorci te konstrukcije koju su nazvali lažnom državom Kosovo, ne samo da su oni njeni direktni sponzori sve vreme, oni su zapravo ljudi koji definišu stavove Prištine, oni su zapravo oni koji, moramo to da kažemo, jer je to potpuno očigledno, ne dozvoljavaju da se postigne neki dogovor koji bi podrazumevao kompromis. A kompromis je jedino... Da, naravno. I to nije nikakva tajna. Dakle, kompromis bi podrazumevao da i jedna i druga strana budu na nekom sličnom nivou zadovoljstva, da to tako nazovemo. Dakle, da budu skoro podjednako zadovoljni ili možda realnije podjednako nezadovoljni, ali da to predstavlja neko stabilno rešenje, neku vrstu ravnoteže koje može da traje. Ukoliko se postavljaju stvari po sistemu, ne, jedna strana ne može da dobije ništa, u konkretno našem slučaju, srpska strana ne može da dobije ništa, nema pravo da očekuje ništa, nema pravo čak ni na svoj stav, ni na to da se bori. Onda tu, naravno, nikakvog dugotrajnog rešenja nema. Činjenica je da mi želimo da se to pitanje razreši na način koji uvažava interese srpskog naroda, koji apsolutno ne ide u duhu onoga, vi ne možete da istaknete svoj stav, i to je vraški težak posao, da se ovako kolokvijalno izrazim. Međutim, kada pogledate pitanje te težine, da je lakše, tu bi nešto bilo sumnjivo. Tako da nije čudno što je tako teško. Opet, činjenica je da mi radimo sa onim uslovima koji su se gradili tokom nekog vremena. I radimo sa posledicama nečega što predstavlja proces. Mi svi znamo šta se dešavalo od 1998. i sukoba na teritoriji autonomne pokrajine Kosova i Metohija, zatim NATO agresije 1999. godine, zatim čitavog onog perioda koji je predstavljao potpuno potrošeno vreme. Četvrte, osme jednostranog proglašenja nezavisnosti, ali i serije katastrofalnih grešaka. Ljudi koji su se, nažalost, moram to da kažem, starali o Srbiji u tom periodu, jer upravo te greške za neposrednu posledicu imaju otežanu poziciju naše države po pitanju Kosova i Metohije danas. Dakle, nije isto i nije svejedno da li će se nešto dešavati očigledno flagrantnim nasiljem nad međunarodnim pravom
ili će se dogoditi da u nekom trenutku to flagrantno nasilje dobije neku vrstu, zamislite, čak legitimizacije koju je u tom momentu omogućio Beograd. A to se sve dešavalo od 2008. kada su spoljnu politiku Srbije definisali tako skaradno i tako diletantski i Boris Tadić i tadašnji ministar spoljnih poslova Vuk Jeremić, koji sada su kaže nastupali. Da, Aleksandar Vučić je obećao Kosovo Amerikancima, a svi se sećamo onog sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju 2008. koji je upravo potpisao Boris Tadić, a Vuk Jeremić je bio tada u vladi, gde se jasno definiše da Evropa ne želi i ne vidi prosto Kosovo u sklopu Srbije. Reč je o samo jednoj od, nažalost, brojnih stanica koje tada Srbija, pošto je imala na svom čelu ljude koje je opet, nažalost, imala, nije umela da isprati na pravi način, već naprotiv radila je samo u korist sopstvene štete. Priča oko toga da je danas neko nešto obećao Amerikancima potpuno je besmislena, potpuno je smešna. Tu priču, na primjer, demantuju očigledne činjenice. Da je to tako, ne bi se Srbija danas upinjala iz petnih žila i postizala neverovatne stvari, stvari koje bi možda čovjeku zvučale kao nemoguće. Ne bi se toliko trudila i borila da zapravo hoće da nekome izađe u susret i odrekne se svojih prava. Moram da podsjetim, danas je realnost da mi u teškoj diplomatskoj borbi, borbi sa još jednom najvećim svjetskim silama, uspevamo snagom argumenata da u suprotnom smeru od onoga koji je trajao kao trend godinama, pokrenemo proces priznanja te takozvane zapravo lažne nezavisnosti. Danas mi ubeđujemo države koje su svojevremeno u nekom trenutku priznale tu takozvanu nezavisnost da svoje odluke ponovo razmotre, da svoje odluke povuku. I čini mi se da proteklih meseci, pa praktično na svakih mjesec dana, mi jedan izuzetan rezultat u tom smislu postignemo. Nedavno je u Beogradu boravio ministar spoljnih poslova Burundija i neposredno potvrdio da odluka njihove države je da povuku svoje priznanje. Nešto pre toga slično se dogodilo u slučaju Gvineje-Bisao, pre toga u slučaju Surinama. Mi danas više nego aktivnom politikom i delovanjem na spoljnom planu nebitne, a mi postižemo takve bitne, stvari. Ni podaštavanje drugih država, a sa nekim čudnim politikanskim ciljem da se zapravo obezvredi rezultat Aleksandra Vučića, vlade Srbije, parlamentarne većine koju okuplja Srpska napredna stranka, nije važno. To samo govori o tome koliko je, nažalost, reč o potpunim političkim štetočinama. Dakle, tako se ne postupa u odnosu sa drugim zemljama. Ali pre svega najveći problem je u postupanju koje pokazuju prema svojoj zemlji. Dakle, nešto što je normalno, to je da valjda navijate za svoju zemlju. Nešto što je normalno, što bi trebalo da se podrazumeva bilo gde u svetu, to je da navijate za svoj narod. Da kad se dogodi nešto što je za državu i narod korisno, da on za to bude drago, a ne da to obezvređujete. A ne da se tome smijete i rugate. Pritom je to nešto što vi kao rezultat niste mogli ni da sanjate. Da li je iko mogao da zamisli da, ne znam, Vuk Jeremić nekom spretnom vrhunskom diplomatijom postigne takav rezultat kao što je, na primjer, da izdejstvuje povlačenje priznanja bilo koje države na svetu. Evo nek nađe državu koja je njemu po njegovim čudnim kriterijumima najsmešnija. Pa i u tom slučaju, ma nikada. Dakle, najveći broj priznanja se zapravo dogodio u vreme kada je on trebalo da se brine na tim pitanjem, kada je on trebalo da razgovara sa svakim u svetu, traži prijatelje i učvršćuje argumente. A sada on kaže da je politika, spoljna politika Srbije kao šetnja njujorškim ulicama. Dobro, on zna kako izgleda šetnja ove njujorškim ulicama, to... Pitanje je da li Vuk Jeremić, da ovako potpuno otvoreno kažem, bilo šta na ovom svetu zna. Inače, o tom njegovom znanju i vrhunskim veštinama pa govore upravo ti postupci koji su do zla Boga otežali poziciju Srbije tokom svih tih godina kada je on trebalo da pokaže šta koliko zna i ume. I tih godina na Njujorku prosto, evo, i tu se nije dogodilo. I Njujork je tu bio, naravno, posebna, spektakularno i značajno, posebna epizoda, ali živimo. Ako pogledate čitavu seriju poteza, naši su građani sigurno dosta čuli o tome, ali nikad nije loše podsjetiti se. Ono što danas takozvano Kosovo smatra za neku krunu svoje nezavisnosti, to oni tako nazivaju, njihova ambasadorka Fljora Čitaku u Americi danas kaže kruna njihove nezavisnosti je mišljenje Međunarodnog suda pravde. E, to mišljenje Međunarodnog suda pravde njima je neposredno omogućio Vuk Jeremić. Dakle, diletantskim postavljanjem pitanja da se Međunarodni sud pravde izjasni nad jednostrano proglašenom nezavisnošću, on je zapravo ušao u proces za koji je bilo jasno da će biti negativan po Srbiju. Pitanje je bilo postavljeno kao da ga je postavio neko ko u životu nije prošao pored bilo kakve škole koja se politikom bavi i naravno završio se pogubno po nas. Time njima dao ruke argument, bukvalno kao poklon. Ali šta je tu zanimljivo?
kada vi pogledate i šta se sve dešavalo umeđu vremenu pre i nakon tog događaja. Vi onda dobijete jednu kompletnu sliku. Šta je meni uvijek bilo zanimljivo kada govorimo o potezima ljudi koji su se nalazili, nažalost, na čelu Srbije tada. To su one informacije koje se pojavljuju umeđu vremenu, koje danas bacaju svetlo na taj period. Čuvene depeše Wikileaks. Prošao je određeni vremenski prozor, da tako kažemo, i smatra se da ono što se dogodilo, dogodilo se dovoljno davno, da je to pronašlo neki način da ugleda svetlost dana. I mi danas, na primjer, iz tih depeša znamo šta se dešavalo na sastancima po različitim ambasadama 2006. godine, 7. 8. i kasnije. I u tim depešama vi možete da pronađete detalje o susretima, recimo, Vuka Jeremića sa predstavnicima stranih ambasada u Beogradu, ali o njegovim susretima koje je imao širom sveta, na zvaničnim formalnim sastancima, recimo u sedištu NATO-a ili recimo u Sjedinjenim američkim državama sa njihovim državnim sekretarom. I nađete na neverovatne opise, dakle, jedne, neke potpuno neverovatne situacije. Naprimjer, nađete njegove reči i objašnjenja iz tog perioda, pričamo o 2007. i 2008. godini, da se on hvali ili opravdava svojim sagovornicima da je eto ono što je Srbija rešila da uradi traženjem mišljenja Međunarodnog suda pravde, način da prosto otkači Kosovo i Metohiju kao temu u tom trenutku, da to više ne bude balast za tu vlast, da kupi neko vreme, da bi mogla da se bavi onim što je, odnosno što je njih tada, Borisa Tadića i Vuka Jeremića, zapravo zanimalo. A to su unutrašnje prilike. Gospodina Stefanovića koji je bio u Briselu i dalje, ne znamo šta se ni tamo pričalo. I gospodina Stefanovića koji ima svoju ulogu u svemu tome. Šta oni sami kažu u tim depešama, kako su se hvalili svojim sagovornicima, recimo u američkoj ambasadi, reči naravno, dakle, o američkoj diplomati, Wikileaks se odnosi na njihovu internu komunikaciju. Vuk Jeremić je govorio da kupimo vreme, da namirimo nekako naše javno mnjenje, a mi da se bavimo euroatlantskim integracijama, što je naš cilj zapravo. Inače, za vaše gledalce je važno, ako to neko možda još nije čuo ili nije razumeo, euroatlantske integracije kao pojam nisu isto što i evropske integracije. Dakle, evropske integracije podrazumevaju proces pridruživanja političkoj zajednici koja se naziva Evropska unija. Euroatlantske integracije, kada se tako kaže, to podrazumeva članstvo u Evropskoj uniji i u NATO paktu. Dakle, ti ljudi su sve vreme nastupali kao zagovornici ideje pristupanja Srbije NATO paktu. A sada optužuju svakoga koga politički ne mogu da podnesu. Pa to je čak i blago rečeno. Dakle, reč je o neskrivenoj političkoj mržnji, jer mi govorimo o ljudima koji flagrantno, dakle, bez ikakvog ustezanja, emituju poruke poput mi ćemo nekoga zabraniti, mi ćemo nekome ukinuti pravo da se politikom bavi, mi ćemo zatvarati, čak i lišavati života, dakle, one bizarne konstrukcije o nekakvim vešanjima na banderama, o streljanjima i tako dalje. Mi smo sve to čuli iz tabora tih ljudi. Dakle, jasno je što oni misle o Aleksandru Vučiću i o Srpskoj naprednoj stranci. Zašto se odnose tako prema njima i pripisuju im stvari koje bi teško pristojan čovjek uopšte mogao da zamisli, i to je jasno. Ali pogledajte njihovu ulogu. Pomenuli ste i gospodina Stefanovića. Njihova opravdanja, koje se sve mogu pronaći listom u tim Wikileaks depešama, govore o tome da njih zapravo sve vreme zanimala samo gola vlast u Srbiji. Da je za njih i pitanje Kosova i Metohije i našeg suvereniteta i tih poteza na međunarodnom planu bilo samo usputni folklor koje je služilo u svrhu njihovih ambicija na domaćem planu. Vuk Jeremić, na primjer, početkom 2008. godine, tada u jeku predizborne kampanje, dopušta, i to se vidi u depešama iz te godine, odnosno konkretno tog perioda, početka te godine, dopušta da se Hašim Tači pojavi u Ujedinjenim nacijama i da zvanično prisustvuje sastanku, odnosno zasedanju. I to po koju cenu? Kažu, nije bio zadovoljan što Boris Tadić nije dobio priliku da se u Ujedinjenim nacijama obrati u direktnom prenosu. A njemu bi to jako dobro došlo zbog kampanje u Srbiji. I onda kaže tamo svojim sagovornicima, može Tači da dođe, mi ćemo to nekako da podnesemo, ja mogu da živim s tim. Pod uslovom da vi mog predsjednika pustite da bude u direktnom prenosu. I tako i bude. A sada šire paniku da predsjednik Vučić se sastaje sa Haradinajem i sa Tačijem. Sada fantaziruje, ne znam da li je reč o intenzivnom tretmanu kaktusima gospodina Jeremić ovih dana, sa nekim kaktusima se izgleda fotografisao, pa da li je tu došlo do nekih kontraindikacija, neću to da ulazim, nije moja struka. U isto vreme, gospodin Stefanović, kog ste pomenuli, takođe u Wikileaks depešama, kontaktira sa američkom ambasadom i moli da se odloži... Borko Stefanović, tako je, Borko Stefanović. O njemu pričamo. Pa zna se ko su bili saradnici Borisa Tadića, Vuk Jeremić i Borko Stefanović. Moli da se odgodi
proglašenje takozvane nezavisnosti, da se nikako ne desi u periodu pre nego što Boris Tadić stupi na presto, jer bi mu to smetalo, to bi mu narušilo rejting, nego da se odloži za malo kasnije. I zaista tako i bude. U raspon od koliko, 4 ili 5 dana, prvo Boris Tadić održi svoju inauguraciju, a onda sledi to jednostrano proglašenje nezavisnosti. Ali nikako Borko Stefanović nije hteo da kaže šta je priča u Briselu. Evo, ja sam izveštavala tada sa konferencije za štampu i uporno sam pitala, čovjek ćuti, neće da kaže. Pa zato što su očigledno bili posredi tako dobri i tako kvalitetni rezultati da je imao čime da se pohvali. Naravno, ironičan sam, inače kad pogledate sadržaje, smešno zvuči, ali vi danas recimo na dnevnoj bazi čitate šta Vuk Jeremić komentariše oko briselskog dijaloga, sporazuma koji su potpisali hrabri i odgovorni ljudi, naravno na čelu sa Aleksandrom Vučićem, u želji da se neko rešenje pronađe, da se poput njih ne skrivaju, a zapravo bave samo nekim sobstvenim karijerama i nekim ličnim interesom. I za njih ništa u briselskom sporazumu ne valja i to je potpuno promašeno, pogrešno i tako dalje i tako dalje. Na direktno pitanje novinar, ja sam to pročitao u nekom intervju Vuka Jeremića, jer vi znate šta je sadržaj tih sporazuma, on odgovara, pa ne znam, ja to nisam vidio. Dakle, čovjek sve vreme komentariše nešto čiji sadržaj ne zna i pritom se ne usteže, ne osjeća nikakvu nelagodu da to i kaže. I sa njihovim programom nepostojećim, dakle, oni nikada ne znaju. Pa reći o svega nepostojećoj političkoj strukturi. Vi ako danas pogledate ko su oni, šta čine i koga predstavljaju, to je, moram tako da kažem, jedno veliko ništa. Mislim da to pokazuju i najnoviji rejtinzi. Da, ali izbori beogradski, evo da se osvrnemo i na to, koji su definitivno pokazali šta građani misle i mislim da se građanima više prosto ne može, da tako kažem, prodati ta priča. Evo, sad sve ovo što smo rekli od početka pa do sada, da prosto više ne veruju taj koncept. Naravno, jasno je da kada je negde posredi reč o čisto ličnim ambicijama i čisto pitanju nečije lične koristi, bez trunke politike, tu onda ljudi nemaju šta ni da traže. I to nikakvu političku podršku ili podršku bilo koje vrste, ako pričamo o podršci građana, ne može da dobije. Kada pogledate, zaista su beogradski izbori bili jedno veliko čistilište za tu takozvanu opoziciju, naravno reč je o sve samom bivšem režimu. Dakle, sa izuzetkom one liste na čijem se čelu nalazio Dragan Đilas i one na čijem se čelu nalazio Đilasov asistent Aleksandar Šapić, svi ostali su ostali duboko ispod linije cenzusa. Recimo, bez traga je praktično uništena u izbornom procesu nekada moćna Demokratska stranka. Oni su došli do toga da u Beogradu, koji je bio njihova baza, ne mogu da pređu cenzus. Ja mislim da su ukupno dobili nešto ispod 18.500 glasova, a po njihovom poslednjem podatku iz perioda kada su organizovali unutarstranačke izbore, kad se Dragan Šutanovac kandidovao i pobedio, oni su imali 18.500 članova na nivou cele Srbije. Dakle, za godinu dana oni su došli do toga da je to neki njihov limit. Koliko članova ukupno na nivou cele Srbije, toliko i glasova u svojoj bazi. I potpuno je jasno, oni van Beograda mogu imati samo manji rezultat. Kada pogledate Dragana Đilas, da podsjetim, tu listu su sačinjavali on i njegova koaliciona grupa sa Jankovićem, Jeremićem i Stefanovićem, koji se naravno pridružio jer je oberučke prihvatio bilo kakvu priliku da se bilo gde pojavi nakon 2 godine posta, i raznorazni drugi, podjednako kao Stefanovićeva stranka, štali su patuljasti politički akteri, oni su svi zajedno dobili oko 130.000 glasova manje. Dakle, ta Đilasova lista 130.000 glasova manje nego što je pre samo godinu dana u istom tom Beogradu dobio Janković zajedno sa Jeremićem. Dakle, Jankovićev i Jeremićev zbir iz 2017. je za 130.000 glasova bio veći od ovoga što su sada svi na jednoj gomili dobili 2018. Što očigledno pokazuje da i tamo gde se najviše koncentrišu i gde najviše novca ulože, gde najbesomučniju kampanju vode, oni samo gube. Te novca za kampanju. Pa vidite, sigurno reč o ogromnom novcu. Ne može ništa što ima veze sa Draganom Đilasom i Vukom Jeremićem i Sašom Jankovićem da bude jeftino. Kada Dragan Đilas dođe do toga da prijavi imovinu od 25 miliona evra, možemo samo da se pitamo kolika je ona stvarna. Dakle, ako toliko prijavljuje, koliko toga još ima, o čemu ne bi volao da priča, poznato je da govori narod. Ne znam da li se i taj most računa u njegovu ličnu imovinu.
Nadam se da se ne računa. U spomenik sigurno. Đilas, Jeremić i gospodin Janković pokušavaju da neki savez naprave ovih dana, pa nekako ne mogu ni tu da se dogovore, pa Janković nešto neće sa njima, pa sad ponovo hoće, pa će imati i sutra sastanak. Oni nisu mogli se dogovore ni pre beogradskih izbora, nikako, evo, ne uspevaju ni sada. Pa jeste, očigledno je da je to svojevrsna sapunica koja će, kako stvari stoje, trajati i dalje. Ono što ih je okupilo 2018. to je što su u tome videli neku šansu za sebe. Inače, zanimljivo kada govorimo o svim tim ljudima na toj strani, da oni kao neki hroničan manir imaju neko stalno traženje neke nove šanse i proglašavanje nekog novog početka. Ako se sjećate, 2016. pričali su, sada ćemo mi da napravimo veliki preokret i sada ćemo mi da počnemo da pobeđujemo, jer sada su ponovo pomešane karte i mi stojimo bolje nego ikada. Pa su došli do predsjedničkih izbora 17. doživjeli težak poraz, ali su rekli ne, sad ćemo stvarno da pobedimo, jer sada mi u Beogradu imamo, tad su imali zajedno oko 30%, čini mi se, Jeremić i Janković. Na beogradskim izborima, naredne godine, mi pobeđujemo. Pa su došli izbori 18. I sad kao, tu su prošli još gore. Dobro, znači, tu je rezultat bio toliko katastrofalno loš da su i onih 130.000 izgubili negde usput, ali sada će stvarno da se udruži, sada će stvarno da pobedi. Stalno traže neki novi početak. Umeđu vremenu, srljajući iz poraza u poraz, došli su do tačke da danas ni sami ne znaju više šta i kuda dalje kada to pogledate realno. To ima veze i sa tim savezom koji pominjate, koji nikako da se formira, jer ne mogu da se dogovore ko će ali da šefuje. Ali mi smo čuli ni šta je cilj osnovni tog saveza, čime će da se bave. Mislim, pa opet cilj ne znam je kao i sve da... ostalo što su radili, da se nekako dokopaju vlasti i da se nekako o istom trošku dokopaju kase. To je potpuno jasno. Dakle, to je jedini cilj koji tu postoji i drugi prosto ne treba tražiti. Gubimo vreme ako pričamo o traženju nekog drugog cilja. Sada mi je interesantno, verovatno, što nema zaduženosti nigde i što je konačno prepolovljen dug u mnogim opštinama i evo imamo i Novi Sad koji sigurno uspeva tu da bude ima mnogo nezadužen motiva. Godinama već, a kako je bilo ranije. I tu ima mnogo motiva, recimo ona puna beogradska kasa je delovala primamljivo, naravno i Republička, kada mi iz godine u godinu zapravo imamo suficit, i to deluje kao vrlo lep plen za ljude kojima je očigledno jako važno da budu vrlo blizu izvorištu različitih resursa. To je ostalo mi Dragan Đilas najlepše opisao svojim rečima. Možda se sećate onog perioda kada se on borio za mesto tadašnjeg šefa Demokratske stranke i kada su ga njegove stranačke kolege snimale na sastancima na kojima je otvoreno pretio svojim protivnicima, neistomišljenicima, i tu on objašnjava šta je po njemu idealan, odnosno pravi biznis koncept u Srbiji. I on sam kaže, na kraju svakog lanca koji predstavlja uspešan biznis, nalazi se neki javni resurs. Dakle, nalazi se neki budžet, nalazi se prilika da se negde nešto namesti, da se državni novac uzme. To je on svojim rečima objašnjavao na sastanku svojim kolegama, oni ga snimali i to i danas postoji na YouTube. Sve ovo što pričamo mogu ljudi da provere. Kako uopšte ozbiljno shvatiti bilo što oni pričaju kada je u njihovo vreme prosto nezaposlenost bila rekordna u Srbiji? Moram to da pomenem, znači neki 25%, danas je 13%. Pa upravo zato. 12%. Upravo zato, jer su to veoma ozbiljne stvari, veoma ozbiljne teme i zato mora da se shvati vrlo ozbiljno sve u vezi sa tim ljudima. Taj nivo štete. Da podsjetim, reč je o, u pravu ste, nezaposlenosti koja je po tadašnjoj stopi bila 25%. Kad se prevede u neke realne životne prilike, šta to zapravo znači tih 25% ili koliko god? To znači doslovce stotine hiljada ljudi koji su ostali bez posla. To nisu samo cifre. Mi smo bili to su živi ljudi. Za nacionalnu službu za zapošljavanje. Videli smo redove mladih ljudi koji dolaze samo da overe knjižice. To su živi ljudi, to su pitanje njihovih sudbina, njihovih života i njihovih porodica. Mnogo toga se dobrog dogodilo, dakle, mnogo toga smo mi uspeli da saniramo, naravno, potrebe Srbije su takve da još mnogo toga mi treba i hoćemo, siguran sam, da uradimo da bi to izgledalo onako kako bi svi želeli, ali stotine hiljada. Vi danas čak i ne možete da utvrdite do kraja precizno o kom broju je reč. Neki će vam reći 300, neki 400.000. Ja sam čitao zvanične izveštaje Republičkog zavoda za statistiku. Dakle, tu se vidi 600.000 razlike u broju ljudi. Međutim, pričam naravno o periodu 2008. 2012. Međutim, čak i da je reč o
nekoj promeni metodologije. Čak i da je reč o tome da je to procena, a nije prebrojano. U stotinama hiljada priča. Nek su pogrešili katastrofalno, nek su pogrešili 20%. To je opet pola miliona. Da. Dakle, reč je o neverovatnoj devastaciji Srbije samo po tom parametru. Naravno, to nije jedini. Tu su i pitanja kao što je dug. Tu su i pitanja kao što je realno pad naše proizvodnje. Tu su i pitanja ono katastrofalnog odnosa prema suverenitetu, poziciji Srbije u svetskim razmerama. I vi danas realno da zaista imate stopu nezaposlenosti koja je smanjena na 12%. Sa sve ekonomskim merama koje su morale da budu sprovedene onim teškim. I koje su bile uspešne. Jer vi kada pogledate rezultate danas, šta to zapravo znači kad opet prevedemo sliku u neki realan život? To znači 170.000 novih radnih mesta koje smo mi obezbedili u protekle samo 3 ili 4 godine. Dakle, 170.000 ljudi su zaposleni, a nisu bili. Dakle, nek to bude 100 i nešto hiljada porodica. Pa zar je mali rezultat? I naravno, taj proces traje. Vi na nedeljnom nivou možete da pročitate u našoj štampi da je neki novi investitor došao, da je negde otvorena nova fabrika. Brojna mesta u Srbiji danas više ne pričaju o problemu nezaposlenosti. Dakle, postoje mesta u Srbiji u kojima to više nije problem, to više nije tema. Ta mesta sada gledaju da privuku što atraktivnije nove investicije koje će podrazumevati takozvane visokotehnološke poslove, poslove koji su dobro plaćeni, vanredno dobro. Pričalo se prvo da nije istina da dolaze investitori, da se otvaraju radne mesta. Stara Pazova je ovako najbolji primjer. Jedan od zaista uspešnih primjera. Ali onda kad je postalo očigledno da je tu reč o sirovoj laži, dakle, da u to više niko ne veruje, da nije istina. Jer ljudi vide kada komšija odlazi na posao, ljudi vide kada im neko od ukućana dođe popodne i pokaže da je primio platu. Onda se prešlo na priču, nisu to kvalitetna mesta, tu su plate male. I sad, jedna stvar je, dobro, izvinite, a koliko je tačno malo ili je možda veliko? Nekom tretiraju radnike, ne znam, poslodavci, svakakve priče. Naravno, apsolutno ništa nije dobro, ali da uporedite situaciju. Imate 0 dinara mesečno. Imate platu svakog meseca. Je li ta plata 30, 40, 50 hiljada? Naravno, svako bi volao da bude veća, nije to sporno. Ali uporedite to sa nulom. Jer može neko da odredi koliko je puta bolje kada imate, nek bude 40 hiljada, u odnosu na nula. Pa to ne može ni da se izračuna, jer nije, matematika ne dozvoljava, nije dozvoljeno deljenje sa nulom. Dakle, to je nesagledivo bolje. Drugo, naravno, što je reč o mogućnosti. Dakle, pružili ste mogućnost nekome da može negde da se zaposli. Ako nije time zadovoljan, pružili ste mu mogućnost da u susednom mestu postoji druga fabrika, drugi investitor je došao, pa da može da odabere to, ako mu to deluje bolje. Doveli smo na kraju investitore kod kojih su prosečna primanja ogromna. I za ne samo naše, već i za evropske norme. Ogromna. Dakle, mi pričamo recimo Kontinentalu, gde se barata sa ciframa od 1.000, 1.500, 2.000 evra plate mesečno. I onda dođete u smešnu situaciju da vam ti isti ljudi koji su prvo pričali, nema novih radnih mesta, a ima ih samo, ne mogu više da lažu da ih nema, a sami su ih zatvarali i gubili. Pa onda prešli na, ma, to su jeftini poslovi, male su plate. Da vam sad pričaju, ne treba vi da podržavate, da dajete bilo kakve državne subvencije za velike plate, jer je to pogubno. Pa čekajte sad, šta ne valja? Jel ne valja kad je mala plata, ne valja kad je velika? I što ne valja kad je velika, kaže njihovo objašnjenje, uništava se konkurencija. Nije dobro kad je velika plata, jer se time uništava konkurencija na tržištu rada. Ti ljudi nemaju predstavu ni šta pričaju, ni šta uopšte hoće. A dobro je da se isto to pričaju i za radnih mesta, da se 300.000 ljudi otpusti. To je posebno zanimljivo. Inače, ti isti ljudi koji pričaju da ne valja ni malo, ni veliko, ne valja ništa, a ne umeju da objasne zašto, iste te priče potežu i te besmislene argumente koji jedni druge proždiru, sami sebe uništavaju i po bilo kojoj drugoj temi. Pogledajte, na primjer, temu, pa ne znam šta je bilo aktualno ovih dana. Niški aerodrom. Niški aerodrom, to sam upravo htela kada ste rekli da u Srbiju dolaze investitori. Evo da kažemo da će i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić biti 25. aprila u Nišu. Reč je o otvaranju proizvodnih pogona nemačke fabrike Leoni. Pa da se sad nadovežemo i na aerodrom. Zašto sad opoziciju toliko boli taj aerodrom o kome oni nisu ni pričali? Zapravo ih ne boli uopšte. Nisu ni znali da postoji, tako se činilo. Zapravo niti šta o tome znaju, niti imaju izgrađen stav. Reč je o tome da i što je strašno da država preuzme prosto odgovornost, jer grad Niš ne može. Pa jasno je svima da grad Niš ne može i njima je jasno da grad Niš ne može. Ako pogledate samo red veličine onoga što je potreba s jedne strane i onoga što grad može da obezbedi sa druge. Dakle, ako mi pričamo o tome da je tom aerodromu potrebno, na primer,
20 miliona evra ili 30 miliona evra da bi se dalje unapređivao, da bi dalje rastao, da bi povećavao svoje kapacitete. I onda pogledajte, jel to Niš ima? Pa nema. A ko ima i ko hoće? Hoće država i nije sporno. Suština te priče je da tu apsolutno ni jednog jedinog razloga nema. Da čovjek, ako samo hoće da bude pošten, da kaže nije dobro da država uloži. Znači na stranu sad, a ko će drugi? Jer rešenje je da ne uloži niko. Nego da vidimo, a zašto? Šta je to opasnost za aerodrom? Da li neko može i da izmisli i da odmašta opasnost? Kažu, država hoće da ga uništi. Pa stanite. Ista država koja je ulagala u taj aerodrom godinama unazad, sad odjednom hoće da ga uništi. Pomaže ga godinama. I to pomaže ga, da budemo do kraja konkretni, da od situacije u kojoj je imao 1300 putnika godišnje, on dođe na preko 300.000 putnika godišnje. Dakle, ne da ga izgrađuje, ne da ga unapređuje, nego mu pomaže na sve moguće načine i pravi rezultat u njemu. Sad kažete, hoće da ga uništi. Pa da hoće da ga uništi, pod jedan ne bi ga pomagala. Pod dva, uvek može samo da kaže, dobro, to je to, nećemo da radimo ništa više. Onda država dođe i kaže, ma ne, mi hoćemo još da uložimo. I sad neko kaže, to je problem. A zašto? Dakle, mi idemo u proces koji će da čini da on bude samo još bolji i još uspešniji. Kažu, ma ne, mi ne znamo posle šta će da bude sa njim, a mnogo ljudi je angažovano na aerodromu i oko njega. Da, čini se kao da samo traži razlog potpuno da se pravi dakle, oko nečega tamo panika, gde ako nema. Nije Kosovo, onda aerodrom, uvek ima nešto novo. Pa uvek evo mora fontane, da bude nešto kao tema. 54 fontane koje je najavio predsjednik Srbije, ne vidim uopšte u čemu je sada problem. Grad prosto turistički mora biti atraktivan da bi na kraju krajeva investitori dolazili, a to se radi iz tih razloga. Pitanje je naravno uvek zašto vam turisti, nešto naravno smeta i vi ili slušate potpune fantazije ili, pa moram da kažem, motorne besmislice. Gradovi evropski sve ne razumem. Jel šta je problem aerodroma? Jel treba da bude uspešniji? Kažu da, on treba da ima veće prihode. Dobro, a šta mislite, zašto država hoće da ga preuzme? Kaže, pa da napravi da bude skuplji. Jer njemu je najveća prednost što je najjeftiniji na svetu. Pa čekajte sad, jel vi hoćete da bude najjeftiniji ili hoćete da zarađujete više? Jel hoćete da ima novi toranj ili da nema novi toranj? Jel vi hoćete da grad plati ono što nema ili hoćete da to dobije od Republike? Na kraju dobijete jedno veliko ništa i nije nikakva tajna zašto Đilas, Janković, Jeremić okupljaju po uvrh glave par stotina ljudi. Dakle, tu nema ničega što bi kao sadržaj ljude privuklo. Tu nema ničega što bi kao ideja nekoga motivisalo. To je jedno veliko tragično kukanje i pokušaj da se napravi tema tamo gde je nema, a kada vi nemate sadržaj, vi ne možete ni temu da napravite i vi ste osuđeni na propast u startu. I nije nikakvo čudo što se oni još nisu dogovorili ništa. Očigledno Janković rešio da ide na neku svoju stranu i to su njihovi problemi, ali njima je samima jasno gde se nalaze. Vi kad pogledate, recimo, mislim da to jedna izjava Jankovićeva sasvim slikovito pokazuje šta oni misle o samima sebi, a i o svom okruženju. Kaže Janković, pa ne moramo mi da pričamo o tom savezu, zar nije pametnije da sednemo u kombi 2-3 i da to Đilas plati i da idemo u Srbiju. Dakle, ja iz te jedine rečenice ili dve rečenice vidim da prvo oni sami sebe procenjuju na neke kombi pokrete koji svi staju u kombi 2 ili 3. Njima je jasno koliko su veliki i merodavni. Drugo, da njih samo zanima Đilasov novac. Dakle, da to neko plati. A u ovom slučaju on ili bilo ko drugi. Ali to je suština priče. Da mi neke pare dobijemo i treće, da odemo u Srbiju. Oni uopšte nemaju osjećaj da se u Srbiji nalaze. Neretko kao u slučaju Jeremića, oni u Srbiji zaista fizički nisu. To je za njih neko mesto u koje može da se ode s vremena na vreme kao na ekskurziju, da se možda odradi neka kampanja i to je bukvalno sve. E, to je recimo plafon razmišljenja kad mi govorimo o nekoj političkoj konkurenciji Aleksandru Vučiću ili Srpskoj naprednoj stranci danas. I zato mi možemo potpuno slobodno da kažemo, bez greške, da ćemo nešto da pogrešimo. Te konkurencije nema. Vi kad pogledate rezultate tih izbora godinama unazad i na nivou Republike, na nivou Beograda, pa pogledajte i druga mesta po Srbiji. Svuda vi imate rezultat od 66%, na primjer, poslednji slučaj u Smederevskoj Palanci, za listu na čijem se čelu da, nalazi Aleksandar Vučić. Da, kako je Srpska napredna stranka zastrašivala građane. Tako je, tako je. Dve trećine građana drhte u strahu. E sad samo ne znam, je li ih tako svojevremeno plašio i Beli Preletačević, pa su duplo više glasali za njega nego za Vuka Jeremića. A kada su oni maltretirali građane ovoj Vojvodini u pojedinim ovaj opštinama, to nažalost više da, nisu smešne teme, ali potpuno je jasno o kojim je ljudima reč i potpuno je jasno kakvi su njihovi politički maniri, politička praksa.
pa i o tome da se danas bave potpunim besmislicama kada da, tako objašnjavaju svoje, fontane, svoje neuspehe. Ne razumijem, fontane sve su verovatno za sve one ljude koje smo mi naselili iz cele Srbije. Aha. Slušali ste te fantazije. I onda im njihova crta, znači njihova organizacija, ne vladina organizacija koja prezire, to ne krije, Aleksandar Vučić i Srpsku naprednu stranku, napravi istraživanje i onda oni objave podatke da se broj ljudi u Beogradu nije promenio od izbora do izbora ništa značajno. E onda ni to više nije tema, to ćemo da zaboravimo, niko ništa nije rekao, da ne ispadne da je mnogo gluposti rekao i sad ćemo da se bavimo nečim drugim. I šta će Beogradu fontane i šta će Beogradu nove fasade i šta će Beogradu žičara i šta će Beogradu uređeno Savsko šetalište, sve ono što je valjda dobro. Sve ono što je valjda u svetu normalno i što bi svakome bilo normalno, njima nije. Iz jednog jedinog razloga. Jer ga nisu radili oni. Dakle, da su uradili fontanu, a hteli su, sećate se toga, i slikali se i projektovali i tako dalje, ali nisu uradili. Da su uradili, sigurno bi se hvalili kako je lepa. Da su uradili žičaru, a hteli su i nju. Dakle, i o tome postoje podaci. Sve su ovo stvari koje ljudi ne moraju da veruju na reč nikom, pa ni meni. Sednu lepo za računar, pogledaju na pretraživaču šta je ko rekao koje godine, ko se čime hvalio, šta je najavljivao, za koju godinu, za koliko para, sve to lepo može da se nađe. Jednu retrospektivu. I hteli su napravili, i da, tu žičaru da prave, nisu napravili. Trebalo je da bude skuplja od ove koju planira sadašnja gradska uprava. Ali ni za više para nisu uradili. Fontanu su planirali za, čini mi se, bar dva puta više novca, ali nisu radili nikako. Fasade, ja se ne sjećam da su pomerili jednu jedinu, a kamoli da su uradili do kraja. Beograd na vodi, takođe su predstavljali kao svoj projekat. Dragan Đilas ga je lično reklamirao, ali nije ni jedan kamen pomeren, nije ni započeto. Da je bilo što od toga uradio, on bi o tome pričao, kao što priča i o nekim stvarima koje jeste radio, ali o mnogim stvarima koje nije uradio. Dakle, to su nesporno dobre stvari. Gledali smo građevinske mašine koje su stajale bez ljudi, onako koje su upale samo kada su izbori smo, ili kada ima neki performans koji oni... Dobili smo, nažalost, i mnogo štete. Dakle, ne bi bilo, što kaže naš narod, ni po jada. Da se sve svelo samo na reklamiranje i slikanje i da smo samo izgubili vreme, mada vreme nikad nije samo i to je jedan resurs koji nikad ne možete da nadoknadite, da vratite na bilo koji način, ni novcem. Problem je utoliko veći što je tu bilo mnogo neposredne štete po džep građana Beograda i građana Srbije. U bezbrojnim aferama, dakle i to sve ljudi mogu da provere, nestalo je toliko novca, pričamo o milionima evra od afere do afere, dakle ne ukupno, nego na svakoj od njih, da je to apsolutno neprihvatljivo. I mnogi ljudi su već odgovarali zbog tih nedela. Dakle, postoji čitav spisak, čini mi se preko 40, ako ne i preko 50 različitih lica, od kojih su mnogi bili direktni saradnici Dragana Đilasa, koji su procesuirani zbog afera kao što su, recimo, afera Bulevar. Tu je, recimo, konkretno reč o 6 miliona evra i tu je gradski menadžer tadašnji bio predmet interesovanja zvaničnih organa. Pa kad krenete niz gradska preduzeća, pa kad krenete niz takozvane pomoćnike, savjetnike, vi dolazite do 40-50 ljudi ukupno po različitim osnovama i na brojnim različitim aferama koji su, pokazano je, napravili štetu. Gde je taj novac odlazio? To je sad drugo pitanje. Možda se deo odgovora nalazi u tom ličnom bogatstvu Dragana Đilasa koje je samo prijavljeno, to je on sam prijavio ovoj, isto nekoj njihovoj mreži, Klik se zovu valjda, 25 miliona. Koliko je tu još drugog novca? Možemo samo da sanjamo. Ali taj čovek je, kada pogledate finansijski izveštaj njegovih firmi, sigurno, opet narodski rečeno, težak u stotinama miliona. Taj čovek nije imao nikakav problem da prijavi da je imao jedan promet na računu firme u godini kada zvanično nije bio na vlasti, a onda po 1000 i više od 1000 puta veći u godini kada se dokopao tih državnih resursa o kojima posle priča svojim saradnicima, ma to ti je kraj lanca na koji se neko nakači pa samo crpe i muze. Oni sami, dakle pričamo o stranci Dragana Đilasa, nekadašnjoj Demokratskoj stranci, su rešili da utvrde šta se to sve dešavalo sa silnim novcem bez kog su ostali i šta je to njima kao stranci napravilo finansijske probleme. Od 2006. godine pa na ovamo. I nedavno, to se dogodilo pre samo nekoliko meseci, objavljen je izveštaj njihove radne grupe. Dakle, ljudi iz Demokratske stranke su sami seli i istraživali kako to da su oni dospeli u finansijske probleme, kako to da su zaduženi u mnogim milionima evra i kako to
da je na kraju kompleta njihov dug završio u džepu Dragana Đilasa. Dakle, ne znam da li to znaju vaši gledaoci, ali Demokratska stranka je dužnik Dragana Đilasa danas. Dragan Đilas raspolože njihovim dugom i udara im kamate redovno, ubira prihode od toga što su oni u finansijskoj dubiozi. I naravno, do toga su došli, tako što su sami sebi preko svojih ljudi u bankama odobravali kredite za kampanje, pa posle nisu vraćali, pa je sve onda došlo na naplatu. Mnogi su tu založili stanove i automobile i tako dalje. Ali sad nama nije bitna njihova lična sudbina, to što su napravili sami sebi, to je njihov problem. Nego šta su radili nama? Njihova radna grupa kaže da su, dok su bili na državnim funkcijama, od lokalnog nivoa preko pokrajinskog do republičkog, nameštali konkurse, nameštali tendere i ugrađivali se za procenat. To stoji u njihovom dokumentu. Da su tako funkcionisali kao ekipa, kao interesno društvo, ne znam kako to da nazovem, žuto preduzeće, verovatno kao najbolje opisuje šta su oni bili. Dakle, ali oni sami kažu i uopšte se ne ustručavaju da to napišu. Da su oni i njihove kolege nameštali tendere, konkurse i uzimali procenat. Da su se na taj način bogatili. To je, vidite, direktno na račun građana ove zemlje. Srbije na republičkom nivou, autonomne pokrajine Vojvodine na pokrajinskom nivou, njoj su vladali, čini mi se, i najduže, možda punih 16 godina, koliko je to bilo, i grada Beograda, u kom je sve i svija bio Dragan Đilas. I kad oni sami kažu da su to radili, ja nemam nijedan jedini razlog na ovom svetu da sumnjam da je to istina. Mi smo imali snažan osjećaj od uvek da je to tako, jer vidite kako sve oko vas propada, a vidite da je sve basnoslovno skupo i kako je moguće da se toliko plaća. Iz našeg džepa se plaća. I kako je moguće da se toliko zadužujemo da bi to basnoslovno plaćali, a rezultati da budu poražavajući. Da vi nemate ni taj Beograd na vodi, ni tu fontanu o kojoj pričaju, nemate puteve, nemate mostove, gde taj novac odlazi. I onda oni sami objasne, odlazio je u njihove džepove. Oni pričaju o fontanama, a isto ovih dana ima još jedna sjajna vest, a to je da je stav MMF-a da su se sada stvorili uslovi da se povećaju penzije u Srbiji. Nisam primetila da su o tom pričali, to je jedna pozitivna vest koja se pojavila isto vreme kada i priča o fontani. Penzije su povećavane u nekoliko navrata u poslednjih tri godine i činjenice, to sad zvanična statistika kaže, naravno, ljudima statistika često ne znači puno, ali i to treba reći jer to nije pogrešno, to nije laž, da oko 80% penzionera danas ima veće penzije, govorimo u dinarskoj vrednosti, u odnosu na ono što su primali pre nego što su teške i bolne mere koje smo morali da preduzmemo kao država stupile na snagu. Dakle, i uz te mere. Mi smo danas povećavajući malo po malo, korak po korak, ali strpljivo i uvek iz onoga što zaista imamo. Što nismo posudili na strani, pa da sad to neko mora sutra da vrati. Mi smo došli do toga da su kredita, toliko veće. E sada, kada vi pogledate kako reaguju sa druge strane, naravno, samo će vam pričati uzeli ste, uzeli ste, uzeli ste. I džabe vi pokazujete, ali pogledajte za koliko ljudi jesu veće. I naravno, ideja je da ne samo njima budu veće i ne samo toliko koliko jesu, nego da svima budu veće i da svima što je poraslo ne bude finalni domet, nego da raste i dalje. To je valjda normalna stvar. To hoćemo i za to radimo. Ali da se zna odakle, iz onoga što smo zaradili, što imamo i za što niko sutra neće da nas pita. A 2012. pitao nas i tekako. Sam Dragan Đilas je, imate i tu njegovu izjavu na internetu, pričao, država je pred bankrotom. 12. odnosno 13. godine. On je to govorio. I sad da se neko pravi da to nije istina, nek pogleda svoje reči, razumeli su tad jako dobro u šta su Srbiju valili, sad kao ne razume. Sad neko ko je rekao država pred bankrotom priča o socijalnom programu. A kom socijalnom programu? Pričamo o ljudima koji su ostali dužni porodiljama, trudnicama, invalidima i deci. Dakle, to je potpuno besmisleno da oni imaju bilo kakav osjećaj za socijalno. I obezvređivanje ove kampanje za povećanje nataliteta je interesantno koliko su se... Ništa što je normalno ne valja. Još jednom, zato što se zna da dolazi kao ideja od onoga koga... Imali su očigledno previše obaveza da rade na onim nameštenim tenderima, na nameštenim konkursima i ugradnjama za procenat. Previše su se posvetili tome, pa nisu imali vremena da se bave ovim drugim stvarima. Danas, vi kad pogledate, mi zaista imamo odakle, i to kaže MMF, ali ono što je meni mnogo važnije od mišljenja MMF-a, koje jeste izvanredno važno, to je kako to ceni Aleksandar Vučić, vlada Srbije. Dakle, ljudi koji znaju stanje kase i znaju šta mi možemo da očekujemo kao realnu projekciju, recimo, u ovoj godini. I kada čujete, na primjer, sa mesta predsednika države, imamo prostora i ići ćemo povećanje i plate i penzija. Meni je to najbolji mogući orijentir šta zaista realno mi možemo da očekujemo, a da ne ugrožavamo sami sebe.
Kad pogledate, na primjer, na što se pozivaju ovi kritičari svega i svačega, u stvari, do zla boga besni ljudi koji ne mogu sebi da oproste što su toliko nemoćni i politički jalovi. Kažu, a ne, fiskalni savet kaže da će time sve da se sruši. Dobro, znači vi nećete da penzije budu veće. Pa ne, nismo to tako rekli. A čekajte, taj isti fiskalni savet je tražio da smanjenja, kada su se dogodila 2014. godine, budu drastičnija, da 30% mora sve da se smanji još više. Jer je li tada isto bio u pravu? Pa ne, nismo to tako rekli. Pa ko je za vas autoritet? Kod tih ljudi uvek je danas A, sutra B. Preko sutra opet A, nakon sutra vrati na B. Ne valja ni jedno, ne valja ni drugo, ništa ne važi i zapravo nikakav stav. Ali zaista, suštinski nikakav stav ni o čemu nemaju. Vi kada pogledate danas Vuk Jeremić priča o stvarima koje je sam napravio, koje je sam zamestio i o šteti koje je sam napravio, pa vam je potpuno jasno šta možete da očekujete od njega na bilo koju temu. Vi kada pogledate da Dragan Đilas, na primjer, ne sme jednu jedinu reč da kaže o Kosovu i Metohiji, da, oni nisu jer smatra da to nije korisno. Da, ovaj, na primjer, osme kada su oni bili na vlasti. A kod koga da odu? Oni nisu ni otišli na Kosovo. Kod koga da odu? Nisu obišli narod nijednog trenutka. Pa njima jasno da tamo ne mogu da se slikaju. Ne mogu da se slikaju sa nameštenih 20-ak nekih ljudi koji ih nešto kao podržavaju, kao što urade recimo ovde u nekoj zatvorenoj hali, to im je fenomenalan masovni skup. Njih tamo apsolutno niko ne podržava. Pogledajte rezultate, na primjer, sa predsjedničkih izbora. Je li koliko? 1% ili 2% imao glasova kao neki rezultat Vuk Jeremić ili Saša Janković? Pa to je potpuno smešno. Dakle, to je na nivou greške u brojanju. Dakle, njih tamo ne podržava niko. U sredini, kao što je Kosovo i Metohija, gde 80% našeg naroda podržava Aleksandra Vučića, njima je apsolutno jasno da nemaju što da traže. I oni nemaju nikakvo konačno osjećanje prema tom prostoru i prema tom narodu. Njima je važno ono čemu smo već pričali, dakle da se oni sami dokopaju nekih resursa. Inače, zahvaljujući upravo ovim rezultatima koje Srbija je napravila u svojoj privredi, u svojoj ekonomiji, Srbija danas može da pomogne svom narodu, pa između ostalog i svom narodu na Kosovu i Metohiji. Podsmevaju se Aleksandru Vučiću što pomaže našim sunarodnicima time što im obezbeđuje novac da se negde završi kuća, da se negde popravi škola, da nekome kome treba država obezbedi neku mehanizaciju ili da mu pomogne u stočnom fondu. I njima je sad to smešno, zato što nemaju predstavu ni kako ti ljudi žive, koliko je taj život tamo težak, nemaju predstavu koliko to vredi. Dakle, nije reč o tome da li je to jedan traktor. To je nešto što obezbeđuje hleb na stolu jednoj porodici ili možda čak za više od jedne porodice u dugom periodu. To je nešto što obezbeđuje da ti ljudi ne samo da imaju sa čim da ostanu na svojim ognjištima, to zaista žele, nego je i snažan gest da iza njih danas stoji neka država. Dakle, sve ono što nisu imali, ali apsolutno nikada, u vreme kada su se štetočine poput Tadića, Jeremića i njima sličnih, Đilas je tu među šampionima bio uvek. Dakle, sve to što nisu imali u to vreme, oni danas imaju. Pa zbog toga i podržavaju i Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku. Jer ljudima je jasno ko se od njima stare, ko se za njih bori. Koliko god teško bilo, kakav god bio taj rezultat na kraju, postoji ogromna razlika između onoga kom ne značite ništa, Tadića, Jeremića i Đilasa, i onoga koji u stanju da se bori dan i noć. To je, čini mi se, Evropskoj komisiji jasno, pa i da tako zaključimo emisiju, evo imamo izveštaj pre dva dana gde se jasno navodi da je pozitivno ocenjena inicijativa predsjednika Aleksandra Vučića da pokrene unutrašnji dijalog o Kosovu, ali rečeno i da Srbija treba da pojača angažman kada je reč o dijalogu sa Prištinom, pa evo jedan vaš komentar ovako za kraj na taj izveštaj Evropske komisije koji se čeka. Generalno, izveštaj je već ocenila ministarka gospođa Joksimović kao korektan i izbalansiran. Ono što isto vaši gledalci treba da znaju je da generalno naši partneri iz Evrope, kad god prave neki izvešt ili neki zaključak, oni taj neki balans prave tako što, možda sad zvuči pomalo i neozbiljno, ali kada postoji mnogo dobrih rezultata, onda gledaju da ih ne pohvale baš prenaglašeno, ako ih opet ima toliko da će biti jasno da je ukupan utisak pozitivan, onda malo dodaju akcenat i na nešto što će da kritikuju. Čisto da bude, imamo i pozitivnog i kritike u isto vreme. Čak i tamo kad nema ni potrebe, ni povoda za kritiku, oni prosto na taj način smatraju prave neki balans. Ja sam se sa time susreo mnogo puta. Kada, recimo,
na nivou ovih delegacija koje imamo mi iz Narodne skupštine Republike Srbije, se srećemo sa kolegama iz Evropskog parlamenta i kažemo pa ovo je sve odlično i sve super. Zašto sada insistirate da se ubacuje ovo kada to ništa ne znači, to je beznačajno. Oni kažu pa da, ali da ne bi bilo da je samo pozitivno, moramo još nešto malo. E, da znate, kad god vidite njihov izveštaj, zbog toga što tako razmišljaju, tako neki balans prave, zapravo u realnom životu mi stojimo bolje nego što sam izveštaj pokazuje. Ni on ni ovako loš, ali da znate, kad god ga vidite u praksi, u životu, je Srbija još bolja. Činjenica je kao u svim oblastima, mi imamo napredak, negde značajan, negde manje, ali ništa nije degradiralo u odnosu na ono što smo već napravili. To je važno. Činjenica dva, mi imamo puno pravo da očekujemo nastavak dobrih rezultata kada je reč o evropskim integracijama, dakle i neka nova poglavlja. Mi smo trenutno spremni potpuno za 5. Ako budu otvorena 3, to će biti takođe vanredni uspeh. Ali sve to što se tiče naših evropskih integracija, uvek je pitanje jedno jedino. Šta je ono što mi kao država, šta je ono što mi kao narod želimo iz tog procesa? Šta je naš interes? I budite uvereni, dakle i gledaoci koji ovo prate, to je jedino pitanje koje se postavlja i kod Aleksandra Vučića i kod ljudi koji marljivo rade u vladi Srbije. Šta je interes ovog naroda, šta je interes ove zemlje? Nećemo mi da budemo ni član Evropske unije, ni bilo čega drugog, zbog toga što ćemo tako da učinimo srećnim nekoga u, ne znam, Francuskoj ili Sloveniji ili gde god hoćete. Mi hoćemo da imamo dobre puteve, zato što mi hoćemo da naši građani te puteve koriste, jer je to naš interes. Mi hoćemo da imamo stabilnu ekonomiju, da imamo što više poslova, zato što mi hoćemo da naši građani to koriste. Mi hoćemo da imamo dobre, efikasne institucije, da se sve završava rekordno brzo na najmanje mogućem broju šaltera, ako može od kuće pomoću ovih digitalnih tehnologija. Ne zbog, ne znam, Slovenije, Francuske ili nekog petog, nego zbog naših ljudi. Sve vezano za evropske integracije je naš interes. I sve što mi napravimo, napravit ćemo za svoje ljude ovde. To nije pitanje nekih poglavlja i nekih tamo brojeva. To je pitanje onoga što mi radimo za svoju kuću. I danas, posle mnogo godina, Srbija sve što radi, radi počevši od tog pitanja. Šta je naš interes, šta je ono što mi hoćemo, šta je ono što našem čoveku treba. Tako se odnosi i na međunarodnom planu kada je reč o evropskim integracijama, ali i odnosima sa najvećima i sa Sjedinjenim državama i sa Ruskom federacijom, Narodnom republikom Kinom. Zbog toga je Srbija danas država koju ljudi shvataju, druge države shvataju kao relevantnog partnera, ali i odnose se s uvažavanjem. I u regionu, to je tačno. Inače, ne može danas, ako neko hoće da bude potpuno pošten na međunarodnom planu, ni da se očekuje bilo šta drugo. Prošla su vremena kada su, ne znam, tamo neki Jeremić i Tadić, pokušavajući samo da budu maksimalno kooperativni, servilni, uradili ono o čemu smo pričali sa Međunarodnim sudom pravde. A onda posle toga, možda ste to zaboravili da vas podsjetim, zakazali pred Ujedinjenim nacijama da se izglasa rezolucija kojom će da ponište tu katastrofu koju su napravili. Dobili podršku većine zemalja tamo i onda time trgovali. Pa se dogovorili sa sponzorima takozvane nezavisnosti, sa onima koji su Srbiju bombardovali 99. da povuku taj predlog i da umjesto tog predloga stave tuđ. Praktično onaj predlog koji je potvrdio to katastrofalno mišljenje MSP-a i kao da je to sve bilo malo, prebacio težište dijaloga sa Ujedinjenih nacija, gde smo imali podršku i Kine i Rusije i drugih zemalja, na nivo Evropske unije, gde je podrška eto prosto takva kakva jeste. Sve su to sigurno uradili iz nekog ličnog interesa, jer tu interesa Srbije nema. I kada pogledate one depeše o kojima smo pričali, vi možete od jedne do druge da pronađete tragove tog ličnog interesa i tragove tog nečega što je bilo sve samo ne ono što su zvanično pričali našem narodu. Hvala puno što ste bili. Hvala vam veliko na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo kao i svaki put. Poštovani gledalci, hvala što ste bili sa nama večeras. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.